srpske crkve i škole, svetiteljskoj glavi. Tamo venci, tamo slava, gde naš srpski pastir spava, pojte mu Srbi pesmu i utrojte. Blagodarna Srbijo, puna si ljubavi prema svome pastiru, svetitelju Savi. Celo srpstvo slavi slavu svoga sveca, Svetog Savu. Pojte mu Srbi pesmu i utrojte, pojte mu Srbi pesmu i utrojte. S neba šalje blagoslov Sveti Otac Aba, sa svih strana svi Srbi s mora i Dunava k nebu glave podignite, Savu tamo ugledajte, Savu srpsku slavu pred prestolom Tvorca, Savu srpsku slavu pred prestolom Tvorca. Da se srpska sva srca s tobom ujedine, sunce mira ljubavi da nam svima sine, da živimo svi u slozi, Sveti Savo ti pomozi, počuj glas svog roda, srpskoga naroda, počuj glas svog roda, srpskoga naroda. Pet vekova Srbin je u ropstvu čamio, svetitelja Save ime je slavio. Sveti Sava Srbe voli i za njih se Bogu moli. Pojte mu Srbi pesmu i utrojte, pojte mu Srbi pesmu i utrojte. Stevan Jovanović, dobar dan. Veroučitelj. Veroučitelj, tako. Pravi čovjek na pravom mjestu, u pravom trenutku, na pravim televizijama, sa pravom publikom, to je sa vama. Pa i tu sam i ja. E, ja sam srećan, presrećan što, eto, sticajem nekih okolnosti, vi niste sada u petoj gimnaziji, da inače predajete, je tako, veronauku, nego smo zajedno i hvala vam na tome što ste, eto, odvojili vreme danas da budemo svi zajedno. Nešo, hvala vama na pozivu, hvala vama na pozivu, hvala gledaocima što su uz nas. Želim, evo, za početak da svima čestitam slavu, nek smo živi, zdravi i deca naša, i roditelji, i moje kolege, prijatelji, i ovdje u Republici Srpskoj. Dakle, kogod se danas seća imena Svetog Save, neka mu je srećna slava, neka nekako u radosti, u miru provede
i da budemo danas radosni, da se sećamo na Svetog Savu i da nekako on bude nama nekako vodič. Ako ne tokom čitave godine, onda makar sada da ga se sjetimo pa da nam bude nekako svetionik. Vi ste mi nešto rekli što se meni strašno dopalo. Kultura sećanja. Počeli ste da pričate o kulturi sećanja. Da, kultura sećanja. Pa ovako, kada ljudi onako postaje pitanje koja je uloga otprilike verske nastave sada u školi i kako bi ona mogla da doprinese toj kulturi sećanja i da li je potrebno sada još iz jednog aspekta posmatrati ličnost i delo Svetog Save, s obzirom da su deca čula i slušaju, hvala Bogu, i od roditelja, i od baka, i od deka, slušaju i od profesora, znate, o Svetome Savi ne možete ne govoriti, jer on je čovek koji je postao temelje, sada da ne nabrajamo i književnost, i državnost, i ove diplomatije, i prosto. I onda o liku i delu Svetog Save se govori nešto iz oblasti istorije, iz oblasti književnosti, srpske kulture kao pisac, tako je. Pa onda ga možemo, naravno pominjamo ga u diplomatiji, pa onda možemo iz oblasti sociologije. Tako da prosto onda se postaje pitanje kakva je uloga verske nastave prosto u toj kulturi sećanja. Da li može još verska nastava nešto da doprinese tom događaju. Činjenica je da naravno veroučitelji učestvuju u priredbi, u osmišljavanju, u posticanju dece, u omogućavanju da deca pokažu svoju inicijativu, svoj talenat, svoju kreativnost kada je reč o sećanju na Svetoga Savu, kada je reč o slavljenju ovoga dana. Ali kakav je zapravo suštinski doprinos verske nastave? Mi o Svetom Savi govorimo iz svih ovih aspekata koji sam govorio, nekako govorimo više istorijski, više govorimo o njemu. Dok verska nastava nekako omogućuje učeniku i profesoru da se zagledamo, da kažemo, jedan neposredniji način u ličnost Svetog Save. Da vidimo šta je on kao konkretan čovek u konkretnim odnosima, šta je prošao, da probamo da se poistovetimo sa njim. To je jako važna stvar. Da probamo da se poistovetimo sa njim, jer jedino ako se poistovetimo sa njim, mi možemo da njega vidimo kao ideal ka kojem bismo trebali da ovaj težimo. Odnosno, ako se poistovetimo sa njim, možemo da prepoznamo neke vrednosti u njegovom životu koje mogu da budu naše. E sad, kultura sećanja. Šta bi to se trebalo da znači? Pa pogledajte, mi se danas nalazimo u vremenu kada je to prosto već postala mantra. Globalizacija je uveliko uzela maha. Ljudi gube identitet, to je činjenica. I bez sećanja čovjek ne može da ima identitet. Zašto je to važno? Zašto je važno da kažemo bez sećanja čovjek gubi identitet? Jedan čuveni filosof 20. veka, Jean-Paul Sartre, je govorio: Je suis mon passé. Ja sam moja prošlost. I stvarno ono čemu se ja recimo razlikujem od vas nešto ili od ovih ovdje ljudi, naših gledalaca, jeste činjenica da sam ja u mom životu prošao kroz iskustva kroz koje sam prošao. A ja? I vi ste prošli kroz iskustva koje ste vi prošli. Dobro. I ono što mene čini Stevanom Jovanovićem sa onim što imam, jesu iskustva koje sam ja prošao. Moje lično iskustvo. To znači da je praktično iskustvo, a to je stvar prošlosti, dakle, koje imamo, predstavlja konstitutivni element moje ličnosti. Ja ne bih bio, evo da dam jedan prost primjer, ja sam imao jednog psa kog sam jako voleo, Rottweilera Bugsija. Ja sam siguran da odnos koji sam ja imao sa tim psom, kao dete, odgovornost sam se učio, pa onda briga kada se on razboli, pa vodi kod veterinara, pa igru koju sam imao sa njim, radost koju sam podelio sa tim psom, ja sam siguran da ja danas ne bih bio isti čovek, ne bih imao to iskustvo. Sad to može da deluje da je detalj, ali ja baš i ne bih rekao da je detalj. Jer ako vi malo dete naučite na vreme odgovornosti kroz odnos prema kućnom ljubimcu, kroz odnos prema prijateljima, to dete onda to što je naučio kao mali praktično nosi ceo svoj život. Drugim rečima, sećanje na ono što je naša prošlost lična izgrađuje naš identitet. E sad, neko je kratke pameti, pa se samo seća svoje lične prošlosti. Ali svoje lične. A evo, mi se trudimo da svoj identitet postavimo u jedan širi kontekst. Pa se sećamo, tako je. Neko nam se javlja. Slažete se, Stevane, da sad... Naravno, kako da ne. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Pa htio bi samo malo prokomentarišem nešto o našem pravoslavlju i o našem Svetosavlju. Koliko smo u stvari daleko od svega toga? Kako?
Pa, daleko smo i kao narod, i kao država, i u svakom pogledu. Ajte malo pojasnite. Pa, lepo, evo vam koliko, na primjer, komšija mrzi komšiju, koliko brat mrzi brata, ljudi slave slavu, psuju, i Boga, i cece, i sve to ni na šta ne liči. Pa nisu baš svi takvi, jel da? Pa nije, ne kažem da su svi, ali većina je takva. Tako mislite. Odakle, evo, dragi, izvinite, odakle zovete? Iz Valjeva. Valjevo. Kako je vreme u Valjevu? Pretpostavljam da je danas lepše vreme. Lepo je vreme. Eto, Sveti Sava, veliki praznik, lepo vreme u državi Srbiji. A čujemo da je u Nemačkoj lepo danas, javio. Ne znam, nisam čuo stvarno. Evo, ja vam kažem, iz prve ruke. Recite mi, prijatelji moji, čime se vi bavite u životu? Pa, radim. To je lepo, šta? U državnoj firmi. U državnoj firmi radim. Da. I to je lepo. Drago mi je da to čujem. Pa, koliko je lepo, onako. Pa čekajte, radite. Znate koliko ima onih koji to ne mogu da kažu? Pa ima, ali to je sve ni na šta liči. Ne mojte da ste pesimisti, ajde, ljubimo vas. Pa nisam pesimista, ja vam kažem kako je stanje. To je sve, to je više liči na cirkus nego na preduzeće. Ali, neću da pitam. Tu se ne zna. Čekajte sad, Valjevo, Valjevo, ajde da vidimo. Srbijanka Valjevo, nije. Šta je to? Taj cirkus, kako se zove? Pa to se zove u svim javnim preduzećima, svim javnim. A recite, dobro, nema veze. Hvala vama puno što ste se javili, a sad ćemo da čujemo komentar. Malo ste mi ovako, ružna reč, kivni, ali imate neke osjećanja koje nisu baš okej. Okay. Ajde na današnji dan da vidimo malo ko je kriv, ili ko, i opet teška reč kriv, ko to tako ne radi baš kako bi trebalo, malo da budemo mekši u toj formulaciji. Pa se vi javljate tako sa nekim idejama da je to snižno što to ne liči, brat mrzi brata, komšija, da ne pričam šta misli o komšiji i tako dalje i tako dalje. Međutim, imamo i drugačijih mi primjera. Evo, na rogu je on došao čovjek iz Francuske, brine se o tim ljudima na Kosovu. Malo čas smo pričali. Pa milio, pa evo Zdravko Čolić, ne zna se koliko donacija Gaku, pa Željko Samardžić. To su sve pevači koji nikada to nisu rekli. To sam ja krenuo da pričam. Zato što su oni skromni i u duhu pravoslavlja kažu, urade nešto lepo, ali ne očekuju nikakvu ličnu propagandu, marketing. Tako je. I poene za to što su radili. Tako je. Pa, ajmo sad da vidimo. Vidite nešto. Evo, ajde komentarište mi ovo. Ovo mi je drago i hvala mu što se javio. Tako, naravno. Činjenice da se kod naših prijatelja osjetila gorčina u ovaj glasu. Prosto to čovjek, je, gorčina, bravo. Gorčina u glasu se osjetila. Prosto čovjek je vjerovatno ogorčen na ovaj nešto. A znate kako, ima jedna stvar koja je prosto činjenica. Mi bojimo svet našim unutrašnjim duhovnim stanjem. Činjenica je i da svet može dakle, činjenica je da ne možemo mi da ga ulepšamo, da on bude ne znam kako šaren. Ali je činjenica i to da ako je čovjek nekako unutrašnje nastrojen, ako je tmur, ako je ogorčen, u njemu vidokrug upada samo ono loše kod drugog čovjeka. I to je prosto činjenica. Ne kažem da je sad moguće, ponavljam, da mi ulepšamo potpunost i stvarnost, ali moguće je da u njoj vidimo ono što je jako lepo. Ono što je rekao naš gledalac je vrlo interesantno i baš danas treba se pomenu u vezi sa sjećanjem na Svetog Savu. Jer vidite nešto, pomenuo je da brat ne voli brata, da komšija mrzi komšiju, da je loše stanje generalno u društvu. I u velikoj meri čovjek danas kada to tako pogleda može da se složi. Međutim, ja ne bih u tome očajavao. Ja bih baš volio da se na današnji dan setimo zašto je Sveti Sava postao tako važna ličnost u istoriji jednog naroda, našeg naroda. Pazite, vi kada pogledate život Svetog Save od njegove mladosti, vi ćete vidjeti da je to jedan čovjek kojem je ideal bio duhovnost i tako je žarko želeo da se veže celim svojim bićem za Hrista, da ostale sve što je imao, pazite, a nije malo imao. Dakle, to govori koliko je njegova želja bila jaka. Lako je ostaviti ako vi nemate mnogo. Ali ako imate mnogo, to znači da je njegova želja bila tolika da je, sad pazite moment, on ostavlja svet i to jako lepe prilike, jako lepe šanse da se ostvari kao čovjek, kao svetski čovjek. On sve to ostavlja što nam govori koliko je bila jaka njegova želja da ostvari ono što mu je na srcu, a to je da se u potpunosti preda Bogu. A sad pazite što se dešava. Sava sazreva. Monah je. Iz žitija koje čitamo o njemu, mi vidimo da je on iznad svega voleo podvig. Dakle, da se podvizavao najtežim podvizima koje je mogao da ima na Svetoj gori. Međutim, šta se dešava? U Srbiji
Srbiji se otvara mogućnost, to su bile tada geopolitičke bogami okolnosti, otvara se mogućnost da srpski narod dobije autokefalnu crkvu. I Sveti Sava je u dilemi. On želi da ostane na Svetoj Gori i da udovolji svome srcu. Pazite, ostavio ceo svet da bi udovoljio tom svom što mu je nove duši. Međutim, šta se sad dešava? On ima priliku da ostvari samostalnost srpske crkve, ali patrijarh mu kaže pod uslovom da ti budeš arhijepiskop. On je gurao druge svoje prijatelje, monahe, Srbe, da budu arhijepiskop jer je želeo da ostane u Podgori, da ostane na Svetoj Gori. Međutim, on kaže ne, to je uslov. I šta Sava radi? Žrtva za drugog. Pazite. Kao mlad čovjek ostavlja sve da bi udovoljio sebi, odnosno svome srcu. Sada ostavlja sebe da bi udovoljio svom narodu. Žrtva za drugog, Nešo. To je ključna stvar. I to je ovo što je rekao naš dragi gledalac. Dakle, to je ona suština koja treba da nam je pameti kada se sjetimo Svetog Save. Sveti Sava bi sigurno postao svetitelj i tamo da je ostao, da se povukao neki skit, da je nastavio da se podvizava sam. Međutim, pitanje je ko bi njegovo ime danas pamtio. Možda je bio jedan u diptihu svetih, jedan od stotine i stotine hiljada svetitelja, ali ne bi bio ovakav. A zašto je postao ovakav? Pa pazite, to je taj ključan moment. U trenutku kada je shvatio da je drugima potrebno, da je potrebno da za svoj rod, za svoj narod, za svog komšiju, za svog brata, da podnese žrtvu, pazite, ne da da nešto, da vam ja dam hemijsku ili mobilni telefon, nego da odustane od onoga što mu je najdraže bilo, toliko drago da je ostavio svet. Da bi to ispunio, on je u tom trenutku prelomio i ostavio ono što je njemu najdraže. Dakle, to je trenutak koji je jako važan. Prosto, mi obično to gubimo iz vida, ali to je najvažniji trenutak u njegovom životu. Kako da pričate o Isusu Hristu? Pa bukvalno, on u tom trenutku, on jeste, njegova žrtva jeste Hristolik, baš to. Znači, on ovaploćuje Hristov ideal. I to je ono o čemu govori ovi gledalci, hvala mu. Jer verujte, nadžaba nam. Cijela priča, ako se ona zadrži samo na običaju i na ritualu, ako mi ne možemo da ovaplutimo tu hristoliku ljubav, da osjetimo drugog čoveka, da osjetimo da je u potrebi i da nekada nešto od sebe za njega odvojimo. To možda bude i 10 minuta posljednje utakmice koje ti je draga na ove televiziji. Je li tako? Tako. Znači, ne moramo da se u bukvalnom smislu te reči raspinjemo na krst, ali možemo neko svoje zadovoljstvo da ostavimo po strani i da udovoljimo drugom čoveku. Pazite. Jeste čuli ovo, dragi prijatelji? Da li ste vi čuli? Dobar dan, odakle vi zovete? Halo? Halo, izvolite, malo ste sačekali, znam, ali nisam želeo da prekidam u pola rečenici našeg gosta. Ako niste tu, šta da radimo, molim za strpljenje. Ja vas molim, zaista budite. I to je neki kvalitet, jel da? Biti strpljiv. Vremenska prognoza, ono što svakako moramo da pogledamo u okviru ovog našeg programa, jeste vremenska prognoza, naravno, Automoto Savez Srbije. Krećemo redom u tom smislu da vidimo kako nas vreme očekuje do kraja dana, a onda ćemo se vjerojatno čuti sa nekim od prijatelja iz Laste. Sponzor vremenske prognoze saobraćeno preduzeće Lasta. U Srbiji jutro sveže i maglovito, tokom dana pretežno sunčano i veoma toplo za ovo doba godine, samo ponegde uz nešto više oblačnosti. Duvaće slab do umeren južni i jugozapadni vetar. Najniža temperatura od minus 1 do 3 stepena, najviša dnevna od 8 do 14 stepeni. U Beogradu nakon maglovitog jutra tokom dana sunčano i toplo. Najviša dnevna temperatura do 12 stepeni. U četvrtak pretežno sunčano, toplo, temperatura do 15 stepeni. U petak prolazno na oblačenje sa slabom kišom, prvo u severnim, a onda i u ostalim predelima zemlje. U subotu suvo, ali u većini predela maglovito i malo svežije. U nedelju sunčano i veoma toplo. Dobro, u ovom trenutku očekujemo uključenje Laste. Meni je draga o način na koji vi razmišljate, način na koji pričate. I pretpostavljam da imate baš onako dobar odnos i sa svojim đacima u tom smislu. Ali o tom potom sada čujemo Lastu. Dobar dan, halo. Da li je to Lasta? Ne, ovdje jedna Marijana i žena. Dobar dan, znači uključenje gleda. Hvala vam puno, ja sam mislio da imamo Lastu, ali bit ćemo i sa njim u vezi. I odakle vi zovete, dobar dan? Iz Nemačke, iz Karlsruhe. Karlsruhe.
Kako je vreme prvo kod vas? Isto kao u Srbiju. Lepo, sunčano, super. Izvolite. Izvolite, šta kažete? Htjela sam da vas puno pozdravim i da pozdravim vaše gosta i sretan vam danas Sveti Sava, naša srpska slava. Hvala. I baš to je naš prijatelj i nastavnik, učitelj, šta je, ne znam šta je rekao za Svetoga Savu, Veru, šta je sve radio. Ja sam to na svojoj koži osjetila, ali ima naopakih ljudi. Ja sam sve ostavljala i sebe žrtvovala za druge. A kad sam se razbolila, nije bilo nikoga nigde. Znate šta, evo sad ćemo, ja bih, hvala vam puno što ste zvali i što ste uložili napor da eto iz daleke Nemačke budemo u kontaktu. Mi smo sa vama, draga gospođo, nama ni ti kilometri ništa ne mogu. Ni jedan, ni hiljadu, ni pet hiljada kilometara. Vidite kako je. Kako smo danas zajedno i ta sabornost je strašno važna kad je pravoslavlje u pitanju. Tačno. Pa suština. Pa evo suština svega, Bogu hvala da eto koristimo na pravi način ovu tehnološku revoluciju. Odlično, odlično, odlično. Je tačno. Slažim. Šta vi kažete sad? Evo ovako, što se tiče ovaj komentara ove gospođe, prvo da je se iskreno zahvali što je zvala i što osjeća se u njenom glasu da je prosto žena koja je stvarno onako s radošću je čestitela slavu, hvala joj. A što se ovoga tiče da čovjek čini u životu drugim ljudima i da mu se ne vrati, znate, to je jedna jako teška tema. I mene recimo učenici često pitaju i znaju neki da prokomentarišu, pa profesore, zar vi ne znate onu izreku dobar i lud braća? Kaže, kako, pa zar to? Kaže, pa kako to? Kaže, pa mene otac, učio, ko je dobar, taj je glup. Ajde. Neko, da, nije mene, nego kaže učeni. Dakle, o čemu je tu zapravo stvar? O čemu je zapravo reč? I tu prosto moramo da budemo potpuno otvoreni, potpuno iskreni. Pazite. Na jednom mestu u Evanđelju Hristos kaže ko za mnom ide, neka zna da će u ovome svetu da bude kao ovce među vukovima. Aha. Pazite. To je nešto ključna stvar. Dakle, treba da se postavi pitanje, odnosno čovjek treba da postavi sebi pitanje. Da li ja putem vrline, putem žrtve za drugog, koji je ideja svake vrline, dakle, samo da objasnim, ako je suština greha egocentrizam, onda je suština pobede nad grehom prevladati egocentrizam. A kako prevladamo egocentrizam, osim ako se dajemo za drugog čovjeka? Dakle, to je vrlo, kako bih rekao, vrlo jednostavna stvar. Tu čovjek odmah upije suštinu zapravo pravoslavlja. Jednostavno kao teorija, ali kao praksa? Ali, pazite, i kao životna praksa, ona je jednostavna da se shvati. Ali je teško da se da čovjek prelomi. Jer, pazite, ko za mnom hoda u ovome svetu, bit će, kaže, kao ovca među vukovima. Pa čekajte sad, to je ozbiljna dilema. Da li onda treba hoditi Hristovim putem? I vidite, to je sad dilema koju mlad čovjek, recimo sad govorim za mlade ljude, ali evo vidite i ovaj naš gledalac, ima dilemu da li je trebalo da u životu budem dobro prema drugim ljudima, da se žrtvujem, da li mi se vraća. Ali sad imate još jednu stvar, pazite. Apostol Pavle na ovom jednom mjestu kaže, ako se u Boga nadamo da nam vrati za ovaj život, onda smo najnesrećniji od svih ljudi. Pa jeste, to je jako teška beseda. Ja sam potpuno svestan da je za većinu naših gledalaca to jako teška beseda. Ali ajde to ovako da ove kažemo. Ja ne činim dobro da bi meni drugi čovjek direktno vratio ili da bi me direktno pohvalio. Ja sam, ako idem tim putem, ja treba da budem svestan da veoma često mi drugi čovjek neće vratiti dobro za dobro. Ali ono što je jako važno, dolazi mir čovjeku, dolazi, e sad, to treba čovjek da ovaj osjeti. Dolazi mu mir, mirna savest. Ja mislim nešto što je za čovjeka mnogo vrednije od toga da ga neko pohvali. Mm-hmm. Sam sa sobom. Sam sa sobom. Kad ta baka može da legne u krevet, pa da se sjeti svog života, pa da kaže ja sam pred Bogom i pred svojom savješću mirna. Pa šta je vrednije od toga? Nešto. Još ako čovjek ima srca, da, a ja verujem da ovo gospođa ima, pa da oprosti onima koji su nažal učinjeni,
Pa šta je to nego u najkonkretnijem smislu ponavljanje Hristovih reči oče oprosti im ne znaju šta rade. I nemojte zaboraviti još i ovo što govore sveti oci. Ljudi kaže, bez krsta nema vaskrsenja. To je dobro rečeno. Odlično, kaže Hristos, ko hoće za mnom da ide, neka nosi krst svoj. Sigurno nije mislio da krstić oko vrata. Nego da poneseš neku vrstu stradanja. Tako je. Ajde ovako sad, moram nešto da vas pitam. Kako ste vi otkrili Boga? To je lično pitanje. Može, naravno, nije nikad problem. Ja ne krijem to. A vidite se, to je vrlo interesantno, pošto... Ali mislim Boga, ne mislim Boga, jasno mi. Jer vidite, kod mene je to vrlo interesantno, zato što ja sam bio ateista do nekih praktično 18-19. Godine, odnosno praktično... To vas nije. Praktično, to su bile teme koje su... Što znači biti ateista do 19. godine? Pa to znači da praktično... Pa praktično nisam bio antiteista, dakle ja se nikad nisam borio protiv. Nego prosto nisam bio uopšte zainteresovan. Tradicionalno se poštovalo, ali suštinski, dakle nisam imao nikakav odnos. Kad bi me neko pitao, ja bih govorio ili ne znam, ili nema, ili ima nekada čak i u zavisnosti od raspoloženja, od trenutnog stanja, od toga da li sam ogorčen ili nisam ogorčen. Ali taj susret, odnosno to otkrivenje mi se desilo, imao sam otprilike negde 19 godina i kao i svaki mladi čovjek, pogotovo onaj ko hoće da se osvrne oko sebe i da pogleda svet u kojem živi, ja sam video da postoji vrlo malo ideala u životu za koje mlad čovek, a čovek mlad je čovek koji hoće da ima ideal u svom životu za koji će se posvetiti, da vrlo malo ideala ima i nekako čim probate da se čvrsto uhvatite za njih, on je poput sapuna. Samo sklizno. I imao sam, da kažem tako, prosto pitao sam se tih godina. Jako mi je pomogla, recimo, predmet filosofije. Imao sam sjajnu profesorku filosofije u ovoj srednjoj školi. Jer upravo su me ta pitanja filozofska otvorila su mi neke nove horizonte i počeo sam da postavljam pitanje o smislu života. Jako me je plašila misao, moram da budem potpuno iskren, jako me je plašila misao, zar je moguće da čovek prosto tako nastane i onda blic njegovog života, 50-100 godina, kod ima neke razlike. Nikak. I onda opet ništa. Ali pazite, ništa u onom Heideggerovom smislu ništa. Ništa. Ni prostor. Ni vreme. Ni vreme, ni mrak. Ništa. Jer i mrak je nešto. Verujte, ništa bilo. Da, bukvalno čini ništa. Sad, takva ideja me je prosto užasno, zašto sam onda video da ako je to istina, a ja sam nekako bio na tom kursu bez mnogo razmišljanja o njemu, ja sam onda sebi postavio pitanje, pa onda prosto nema... Kako ću da osmislim ovaj blic mog života ako je on okružen sa ništavilom? Prosto onda i on potpuno je... Onda ispada da je irelevantno jesam li postoji ili nisam postoji. Onda je irelevantno da li vi i ja vodim ovaj razgovor ili ga ne vodim. A to je apsurdno. Jer ja vidim da ja vodim ovaj razgovor. Gledao se slušaju, mi o tome razmišljamo i tako dalje. I onda prosto, onda sam video da... Praktično, ja moram da to pitanje malo bolje promislim. I onda sam se otvarao, filosofija me je otvarala misaono, ali ključni moment za mene je da nekako srcem, jer to je ključan moment, da čovjek srcem prepozna i da srcem krene, je bio moj prvi odlazak na liturgiju. Pazite. Moj prvi odlazak na liturgiju je bio praktično sa tih 19 godina. I to je bilo, moja supruga je rešila da se krsti i to je potpuno apsurdno. Ja sam bio kršten, a praktično neverujuća, ona je bila nekrštena, a verovatno je tada više verovala nego ja sam. Jesmo, mi smo sa 20 i ove dve godine ušli u ovaj brak. Hvala Bogu i verujte, to je super stvar. Evo, prosto zato kažem čestitam. Ajmo ovo. Evo sad, i sad šta se dešava? Pazite, mi smo, idemo u manastir Vavedenije Presvete Bogorodice, ovdje iza vas, divno sestrinstvo gore, danas imam jako lepo odnos sa ovaj njima. I šta se dešava? Ja kažem mojoj supruzi, tada devojci, kažem Tanja, koliko ćemo biti na liturgiji? Ona kaže, pa ne znam, treba da vidimo koliko će to dove. Traje, to traje sat i po. Koliko traje? Sat i po vremena, da ja stojim, nema teoretske šanse. 15 minuta pred kraj možemo da odemo, da se dogovorimo sa sveštenikom, da vidimo da ti zakaže to krštenje, kad već tako to ti ja želimo, pa onda ćemo da vidimo kako ćemo dalje. Međutim, tih 15 minuta, sad govorim potpuno iskreno, nemam verujete nikakav interes da vas... Tih 15 minuta je meni, ja sam takav mir osetio,
da je praktično taj mir, to je taj mir koji, verujte što kaže apostol Pavle, to sam posle kod njega našao pa sam evocirao uspomenu, kaže, prevazilazi svaki um, svako naše shvatanje. Prosto čovjek se iznenadi, šta je ovo sa mnom? Odakle, prosto, ja znam da ja taj mir nemam u sebi. Nisam znao ni da imam kapacitet da mogu da osetim takav mir. I ako ništa, verujte, nisam razumeo. Veze nisam imao, ništa se peva, ništa se radi, ništa se... Predivno, prosto, ta estetika, miris tamjana, predivan hor gore melodiji, sestrinstvo, ozbiljnost, prosto jedna... Ta atmosfera je bila tako je na mene lepo uticala da supruga je zakazala krštenje za narednu ovaj nedelju i mi smo narednu nedelju išli na celu liturgiju. I tako je počeo proces sporta. Tada vam nije već bilo dosadno. Tad sam počeo i moram da priznam... Onda ide ovaj teologija, jel? Onda ide izbor... Onda je teologija, pazite, znači stvari idu tako. Ja sam bio upisao geološki fakultet, bio sam u Petnici 4 godine, jako sam volao geologiju i upisao sam... I to je povezano? Pa, na neki način. Pa, kao nauka, kao znanje, da. E sad, pazite, jedan naš profesor Grbić sa geološkog fakulteta je govorio, ako pišeš ćiriličnim pismom, uzmeš geologija, na G dodaš crticu, dobiješ teologija. Tako da u tom smislu možda jeste povezano, ali odlazak u crkvu redovan, bavljenje tim temama, čitanje Svetog vladike Nikolaja Velimirovića, oca Justina Popovića je mene toliko privuklo da ja onda u jednom trenutku sam prelomio i sećam se tog, to je bio jedan nedeljni ručak, sedim sa mojim roditeljima i ručamo, ja prelomim i kažem ljudi, a trebalo da spremam ispit za fakultet. Međutim, ja spremam literaturu, uzor literaturu, spremam primi za teološki. I ja kažem roditeljima, rekao ljudi, ja sam odlučio, ja ću da upišem teologiju. Nije bila baš sjajna reakcija. Majka je odmah podržala, ona već to osetila, a otac je imao reakciju, pa dobro sine, što bi to upisao? Možeš da čitaš, da ideš u crkvu, da zašto bi to... Ali jednostavno, to je bio toliko jak žar i verujte, ne želim jedan dan što sam upisao taj... Sada ste u prilici da to su neke iskustva, sad smo podelili sa ko zna koliko ljudi i mnogo hvala na tome. Ja se ovo osjećam počastom, zato što sam podelili ovu priču sa nama, duboko intimna priča, ako da. Jeste, ali ajmo sve ima svoju svrhu, ja gledam u tu svrhovitost. Pa da. Konačno smo zato što smo tu nekako eto. Tako je. U prilici ste ono što je strašno važno da sada taj način, evo ja sam sada možda bio na delić svog vremena, sam se vratio u tu školsku klupu, tamo gde vi sad radite, prenosite to svoje znanje. Kažu neki, znati, kako ide ono, važno je znati, ali još važnije znanje dati. Tako je. Tako je. E sad, kako vi to uspevate i kako je sad atmosfera u društvu, da vas pitam nešto. Evo, reći ću vam iskustvo iz sobstvene porodice. Mali Vanja, moj sin, dolazi u jednom trenutku, kaže tata, kaže supruzi meni, kaže ja sam odlučio da od ove godine idem, oni to mogu da biraju, ne građansko, bio je na građanskom, sad je odlučio da ima veronauku, mi smo ga podržali, naravno, i on je sada tamo vrlo angažovan u tom smislu i konačno pronašao sebe u toj priči, bio je tamo, sad je ovamo. I sad, to mnogo zavisi od onoga ko radi sa tom decom. Najviše od toga zavisi. Ajmo sad malo o tom segmentu, samo mislim da imamo nekog, jel se varam? Ne, dobro, varam se, malo kad ćemo pogledati ili, ajmo da pogledamo ovo što je pred nama, ne, nego da pogledamo izveštaj Automoto Saveza Srbije, a onda ćemo čuti to vaše iskustvo i koliko je to važno. Važi. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vozače danas kao juče očekuje sumaglica na celokupnoj teritoriji naše zemlje, a magla dodatno otežava saobraćaj na području autonomne pokrajine Vojvodine, zatim Smederevske Palanke, Velikog Gradišta, Zlatibora, Sjenice, Požege, Kraljeva, Kruševca, Ćuprije, Niša, Leskovca, Dimitrovgrada i Vranja. Pošto na našim putevima nema odgovarajuće svetlosne signalizacije koja bi vozače na vreme upozorila da se kreću deonicom na kojoj je vidljivost smanjena zbog magle, savjetujemo povećan oprez tokom vožnje. Krećite se na bezbednom odstojanju u odnosu na druge učesnike u saobraćaju kako biste na vreme mogli da reagujete i zaustavite svoje vozilo ukoliko je to potrebno.
Kolovozi su mestimično vlažni i klizavi što zbog povremene kiše, što zbog porasta dnevnih temperatura koje pospešuju topljenje snijega, pa je samim tim i opasnost od odrona veća, pogotovo na putevima koji prolaze kroz klisure, stenske useke, kao i dolinama reka te ulazima i izlazima iz tunela, tako da apelujemo na vozače da posebno obrate pažnju ako se kreću takvim deonicama. Povećan oprez za volanom je neophodan i na putevima gde se izvode radovi na koje nas podsjećaju iz javnog preduzeća Putevi Srbije, pa će se tako saobraćaj do 1. marta zbog započetih radova u Subotici u ulici Karađorđev put na delu između Somborskog puta i Metohijske ulice usmeravati na alternativne lokalne saobraćajnice unutar grada. Vozači koji putuju ka Bugarskoj treba da znaju da do 2. februara nisu predviđene potpuno obustave saobraćaja u zoni mosta kod Čiflika između Niša i Pirota na istočnom kraku koridora 10. Iz operativnog centra MUP-a Republike Srbije nam ovog jutra stiže informacija da su se u toku prethodnog dana na putnoj mreži Srbije dogodile 83 saobraćajne nezgode, prilikom kojih je 37 ljudi pretrpelo teže i lakše telesne povrede. A kako nam javljaju iz uprave granične policije, na našim graničnim prelazima ne beleže se duža zadržavanja kako na izlazu, tako i na ulazu u Srbiju. Još jednom apelujemo na vozače da usklade brzinu kretanja uslovima puta, kao i da budu obazrivi tokom vožnje, vezuju sigurnosni pojas i propuštaju pešake jer su oni i dalje najugroženija grupa u saobraćaju. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, možete nas kontaktirati putem broja telefona 1987 ili posjetiti naš internet sajt www.amss.org.rs. Svim vozačima želimo ugodan i bezbedan put. I sada su naši dragi prijatelji iz Laste. Dobar dan, izvolite, vaših 2-3 minuta. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Lasta danas 27.1.2016. vozi po redu vožnje koji važi za radni dan, što znači da u linijskom saobraćaju bit će uključeno 541 vozilo, a planirano 5344 polaska. Do ovog uključena prema pristiglim informacijama o svih naših dispečarskih centara saobraćaj se odvija bez zastoja i kašnja. Za danas nisu predviđene bez polasi. Što se međunarodnog saobraćaja tiče, danas ćemo ispratiti Amsterdam, Pariz, Prag, Bratislava, Lion, Milano, Beč i Linz. Dolasci iz Linca, Ljubljane, Splita, Rijeke i Ciriha. Za zimske turističke centre Kopaonik 5.45 vikendom i 8.45 svakodnevno. Povratak je 13.30 i 17.15. Zlatibor polazak u 8.00, povratak u 14. Tara polazak u 8, povratak u 16.15. Za dodatne informacije o polascima, dolascima autobusa kao i o cenama karata, naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 334-8555. Dežurna ekipa Info centra svim vašim gledalcima želi prijatelj dan, putnicima i vozom osoblju sretan put. Toliko za ovo uključene, srdačan pozdrav iz Info centra Laste. Dalje. E, smo to čuli sve, ja se izvinjam, mi smo se tako lepo zapričali. Neka i bude oprošteno, u posljednje vrijeme potpuno sa svojim gostima krenemo neku priču. A Greota to, znate kako mi strašno stvari ovdje interesantne pričamo, bare meni, pretpostavljam i vama. Neka i bude ovog puta oprošteno, hvala Lasti na ovom lepom izveštaju, vodite računa u saobraćaju, srećan put vozačima i putnicima. Sve ću celu moju mantru da kažem, jer uvek evo, mi se brinemo da što tako, i tu bude manje incidenata. Sve je stvar opet lične odluke da ljudi se fokusiraju na vožnju, a ne na mobilne telefone, na kuckanje i tako dalje. I disciplin. Došli smo do dece, ono što je ključna stavka, ja sam iznao svoj lični primjer, kada se nešto dogodilo da dete samo odlučilo da u procentima to izgleda ovako, njih ima nekoliko samo koji su na veronauci i s tim je nekako i draže da je sam to, nekako, nikoga nije terao, to moram da kažem. Kako on obožava svog veroučitelja? On ih vodi, često odlaze negde. On samo kaže, tata, mi se skupljamo tu i odlazimo tamo svaka čas, sine, idi, kad se vraćate, tako on ih vraća. Znači, jedan potpuno divan odnos. Kako vi to radite? Pa, vidite, što se tiče tog izbora, gdje će dete ići, kako će ići, šta će slušati, to je nekako, u osnovnoj školi je ostavljeno više na inicijativu roditelja. Tačno, ali? Ali prosto roditelj koji je, da kažem, tolerantan i koji je svestan da svako od nas mora da prođe i kroz period sumnje i kroz period razmišljanja. Mora prosto sam da se izbori sa svojim mislima i sa svojom verom i neverom. Vrlo je korisno da on čak i tada oslušne svoje dete pa da ga pusti, da ipak uvaži njegov argument, odnosno njegovo mišljenje. Sad vidite,
U zakonu je to malo nije jasno definisano na osnovu čega bi učenik trebalo da izabere jedan ili ovaj drugi predmet. Znate, nekada se predmet bira na osnovu toga što je možda jedna jako lepa stvar. Na ovaj ili onaj predmet mu ide simpatija. Pa onda što je super. Znači, prosto imate najrazličitije razloge zašto učenik bira ovaj ili onaj predmet. U srednjoj školi gde je veća inicijativa na samim učenicima, tu nekako učenici, ja bih rekao, gledaju mnoge aspekte. Da li je društvo bolje na ovom ili na onom predmetu, koji mu profesor deluje kao interesantni, ili čak ovaj negativan pristup, gde mu je manje dosadno. I to? Nego šta? Tako da praktično vi kad uđete u učionicu, vi nemate pred sobom decom, isključivo decu koje su u priči, koje su u crkvi, koje su u veri, koje to osjećaju, koje to u svojim glavicama u domenu i u snazi koje umeju da osmisle i da obrazlože koje tome misle. Znači, vi imate jedan, da kažem ovako, naša ciljna grupa je praktično svaki učenik. Odnosno, vi morate da, kad uđete u učionicu, da računate da je dete došlo tu iz potpuno nekih trivialnih razloga i uopšte nije zainteresovano za ove temu. I onda vi treba da ga polako zainteresujete. Jedan od najlepših načina za jednog pedagoga da zainteresuje učenika za bilo koju temu, to je da on probudi apetit. Jer pedagogija, odnosno bavljenje profesurom, je kao da ste kuvar. I sad pazite šta, vi možete da budete vrhunski kuvar i da čak umete da ukrasite ono, da aranžirate ovaj, to što ćete servirati detetu, tu hranu kojom ćete njegov um i srce nahraniti, na najbolji mogući način. Međutim, neće biti uspešno ukoliko niste se potrudili da kod njega probudite glad. Da poželi da to konzumira. Da poželi da konzumira. Znate, ono, ako nije gladan, vi se ubiste od ove posla, vi tamo ukrasili, uredili, spremili, a niste probudili glad. Dakle, pitanja. Često postavljati pitanja iz lične perspektive, zamisliti koje pitanje on može da ima u vezi sa ovaj tim, koje sumnje on može da ima u vezi sa tim, govoriti o tome otvoreno i onda ponuditi. Ono što deci ovaj, nešto jako važno, oni često pitaju za naše stavove. Jer oni kroz naše stavove o nekim stvarima, o životu, o braku, o porodici, do nekih pitanja tipa eutanazija, da, ne, davanje ovaj, donacije organa, da, ne. Prosto, verujte, najrazličitije pitanje oni ovaj mogu da ovaj postavi. I njima je jako važno da čuju stav, ne da bi ga odmah usvojili. Nije reč o indoktrinaciji, jer ako vi razvijate kulturu dijaloga na času, onda vi kroz vaš stav zapravo njega vežbate da on brusi svoj argument za ili protiv. Da dođe sam do sopstvenog zaključka. Da, evo recimo, ja imam svake godine, ja sigurno mi dođe nekoliko, u svakom odeljenju, ima najmanje troje, četvoro ateista. Nikakav problem. Kao što ste vi nekada bili. Ja nekada, nikakav problem nemam. Verujte, oni toliko znaju da ulepšaju čas. I sebi i nama. Verujte, kroz razgovor mi brusimo argumente. Ja kažem, deco, ako imate taj stav, onda neka to bude stav koji je jasan, koji je precizan, koji je izbrušen, intelektualno izbrušen. Nemojte da to bude stvar trivijalna, onako, tako prosto. Nego prosto, ako je to životni stav i životno opredeljenje, neka bude izbrušeno i dođite da kroz dijalog brusimo argumente. Tako je. Ajmo sada vi, ja se izvinjam, malo ste i vi čekali, ako ste tu još uvek, izvolite. Jesam. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Ne čujem vas dobro, ali zovem iz Banja Luke. Htjela sam neki komentar vezano za uključenje ove gospođe i još jedno pitanje. Izvolite, draga gospođe. Samo vas vidim na TV-u. Evo. Izvolite. Evo ovako. Mislim da je jako važno znati granicu, prepoznati najbliže ljude, ovi koji su u našem okruženju, osjetiti na osnovu postupaka dobro. Njihovih odnosa, šta mi njima da damo.
Dobro, hvala vam puno. Znate šta, imamo jako malo vremena. U 5 do 12 su vesti i na BN televiziji, kod nas ovde u našoj televiziji. Hvala vam, draga gospođo, što ste se javili. Granica, rekli ste sami u toku pitanja granica. Odlično. Imamo, evo, čuli ste i vi, ovo, imamo nekoliko minuta još. Ajde, ali ovo je samo prvo poluvreme, obećajte mi da ćete... Obećam, nastavljamo ovo interesantno priču, daće Bog. Ovako, evo da, potpuno se slažem sa ovaj gospođom i ovaj, to sam zaista propustio da ovaj, prokomentarišem. Dakle, u davanju sebe drugome, ono što je jako važno, treba da, ovaj, da ovaj vidimo kome se dajemo. Ima jedna stvar vezana za, ovaj, također za ovaj Hristov savjet kako ići putem vrline, kako ići putem Hristovim. On praktično kaže na jednom mestu: ne bacajte bisere svoje pred svinje. Jo, ja to znam. Pasite. Ja to sam nekoliko puta sam došao do te. I dodaj, objašnjava zašto. Zato što svinja, ako biste bacili biser pred svinju, svinja, kaže, ne razlikuje pomiju od bisera. Ona će to pogaziti kao da je pomija. Tačno. Drugim rečima, ono najintimnije, ono najdragocenije što možete pokloniti drugom čoveku, a sad ovako da budem potpuno otvoren, jedan savjet mladim ljudima, a to je svoj život, osobi koju voliš. Nemoj poklanjati osobi koja to ne ume da ceni. Prosto mi moramo da se oslonimo malo na intuiciju, da vidimo... Znate, evo prosta stvar. Joj, šta ste počeli? Nešto. Učenica jedna piše sjajne pesme. Dobro. I sad ona piše te pesme. I donese da ja pogledam pesmu. Ja pogledam pesmu i ja se stvarno u dobroj meri oduševim. Tako mlada osoba da piše, to je jako lepo. Međutim, ja je savjetujem, nemoj da ovo pokazuješ baš svima. Vodi računa kome ovo pokazuješ. Znate šta se, ja moram sad ovako, pošto privodimo kraj, ovo je samo deo našeg druženja, nadam se da ćemo u nastavku imati više puta ovakve susrete i radujem se tome. Evo idu polako ove pesmice, sad ćemo izaći ponovno i na sliku, ovo je predivna pesma posvećena naravno Svetom Savi, ajde, himna Svetom Savi, ali samo da vam kažem, doživio sam da mi jedan čovjek, ja mislim da je poslat od samoga gospoda, da mi kaže, u svim religijama postoji jedna rečenica koja kaže: greh je i previše davati, jer nisu svi spremni da ono što čovjek može da im pruži prihvate na pravi način, nego čak smatraju da je to vaša slabost. Ja sam sada zanemio, to je bio jedan taksista, ali o tome i o mnogim drugim pričama sljedeći put u nastavku. Hvala puno što ste bili ovde. Gospodin Stevan Jovanović, veroučitelj, toliko za danas. Srećna vam slava, Sveti Sava. Utrojte, blagodarna Srbijo, puna si ljubavi prema svome pastiru, svetitelju Savi. Celo srpstvo slavi slavu svoga sveca, Svetog Savu. Pojte mu, Srbi, pesmu i utrojte. Pojte mu, Srbi, pesmu i utrojte. S neba šalje sa svih strana, svi Srbi s mora i Dunava k nebu glave podignite, Savu tamo ugledajte, Savu srpsku slavu. We'll be right back.